Svakom slučaju, hvala što ste došli. Ovo je moj prvi koncert u Beogradu. Aj sviri, da ću izabodi ono, kan kan će će ono tvoje. Šmalo da se da. Ne, čujem ti spojačalo, sasvim, sasvim u redu. Jako čudan je ti zvuk. Meni isto čudan, ne znam okay. Da li je zvuk. Ne, jako je čudan što nema basa, sve u srednjima umrlo. Nešto mi je okej okay sa boletom. Da nije on malo vrisno. Ajde da čujemo ovo mikser. Podemo slušati o mikser. Da li će isto to biti? Kako je on vruće? Misliš da je počeo on da... Ovo je on. Da, da on je ozbiljno vruće. Ne znam. Hoćete da uzmemo onaj naš direct box koji je potpuno nov? Pa nemam pojma, ajde, probaj. On se... Ne, samo ti nešto jako čudan. Kao da je... ovaj... Kao da je... Ljudi, Džado! Može! Ajde da proverimo samo da li bole kad je pojačan, malo mu se premoduliše signal, činim se. A? Ajde, njega nismo nije pojačan, njega probali. A dobro, pa nam radi rasveta i video bim. To je bitno za koncert. Zvuk je nebitno. Ovo je mikser je vrisnuo. Strale, do miksera. Ovo je mikserčić izmed. Uboli smo direktno slušalice u mikserčić. Ajde nam, izbodaj. Ili mutiraj sve. Mutiraj. Morate da uđete, moram ja da vas otvorim. Ajde. Kao specijalno. Ovo je tvoj backstage danas, tu su nam Sara i Aleksa levo, tako da, ako nešto treba da se proba, možete i ovdje. Ovo je kao samo moje. Da. Viš, nije loše ovo gledalo. Boj, želim da ih pitam. Da li mogu ovo da nosim? Da, mislim da je prka, već možemo na vinu da izađemo, da se pozdravite i da probate nešto. Ajde. Hoće i Mark probati, isto? Da, da. Strava. Mada, Sara treba da dođe čekog kopi. Da, ona je nešto bila, namještala se pa... Od ono, 12 inča. Ajde, gej na ovaj, na dvojci. Kad budemo slavili što je sve bilo top. Čovjek mi snima za making of, ono što ne znam, smo mi u agoniji sad. E, Stepke, ajde ukrati neki mikrofon, kamera se rotira. Za mene se ne drve. Vidi, to je to, mi imamo tonsku za dve čuke i to je poslednji trenutak da se to reši. Dobro, ajde sviraj, nemoj da staješ. Dobro, vrati gen sad opet smo u beskonačnom minusu. Još malo zavljesti. Logićević, je li moguće da se ti radoš da mi imamo probleme da bi making of bio zanimljiviji? Normalan zvuk. Normalan zvuk. Okay. Idemo stepenicama levo. Dobro, drugari. Ima neke nade. Evo, ovo ti 104. To je mnogo prijatnije. Može što se mene tiče i 160, baš me boli baš. Ne, ne, ne. 60 je onda tamo. Sediš tu pored tako okay. Hrku. I to... Gurni mi hype s klavijatura na 140. 140. Ne, desno. Aaaa, nije!
Šta znači? Spusti master 7 dB-a i to je to. Znači, sve se čuje savršeno. Tako pojačam, tako se sve raspadne. Okej, onda neće biti glasno. Biće tamo kako treba. Pa da, to ti kažem. Biće dobro, će biti dobro. Biće lepo. Pa ne, zato što, znaš, ne, treba mi sada da mi neko govori kako će biti sranje jer je tiho. Znači, treba mi neko mi kaže biće do jaja. Jer je sad 6. Ja sam od 10. Pa dobro, ali sad je 6 popodne i u dva, za 2 sata je koncert. Želim da bude do jaja. Pa čak i da kažeš da, pa čak i da ne misliš tako. Pet je. Dobro, da je 5. Koliko je, gde je Sara? Daj da je zovem, da je kažem, da malo napravim frku. Nemoj pogrešno da me spasite, molim te, da se ljutim. Nećem, drugo, nećem. Nemoj. Čemo, nego sam ja pod potpunim pustom, da mi svi govore kako nešto je, nešto nije. Onda mi on kaže, jao, frka je neka, onda mi ovaj kaže, ne sviđa mi se to delo. Ja nemam drugo delo, imam to delo, nemam drugo. Nemamo drugo zvučenje, imamo to. Pali svetlo na nas, samo da vidimo da li ćemo, da ne bude da se vidimo. Ili mogu ja da te predstavim, jer ipak ako je filmić, vidjet će se da smo ovo mi, mislim, ljudi su čoravi. Gledaju da mi dolazimo i sedamo. A jel će ići ova svetla, ljudima u placu dok ide na, na ekranu? Neće, dobro. Ja sam mislim sve što mi pokazati, tako ono ga će vidjeti. Okej. Okay. Kasnije, gde ide četvrta stolica? Kasnije. Kasnije četvrta stolica ide do ovako, ja ću se pomeriti i reći ću vam ja. Evo tu stavite stolicu za njega. Oh,
We can try something else. Yeah, something else. Okay. So we just need samo malo da neko onako ritam. Or we can do it. Want it to be faster? It doesn't have to be. We can just. Because the song in the original is faster. Yeah. Yeah. Okay. This is like very slow. So we get it slow. But well, you want to do it like this. This felt good. Yeah. This felt good. No, it's nice for. No, it's good. Okay. Let's do it like this. I can't play solo much faster than this. You can't or can? No, I can't. Oh, okay. We're too slow. This was my fast. This was my fastest solo. Fastest solo ever. Dobro, okej. Da, okej, opušteno. Znači, dobro, šta smo rekli? Intro, sve to okej, to je kao i prošli put, akustik. Smo sada probali. Ide ti mrak pre akustika, ulazi Sara, prvo Sara, onda svi kad sednete, ide pozicija na vas. Ne, dobro, ja ću, ne prvo Sara, ja ću biti tamo. A ti, Sara je za kraj, Sara je za traži. Ne, Sara je i ovde, ali... Da, ali za traži to što smo... Da, na kraju je Sara, da. To je za bis. A ovde si ti tu i onda oni... Ovde ja, nema veze, to vi nemate... Mislim, pratit ćeš situaciju. Kako ne? A posle toga, kad bezuslovno završimo, dobro, onda moram da im kažem da sklone onda ove stolice. Bezuslovno isto akustika. Da. Onda hajde, onda ništa. Za šta ćemo za to? Ej, tu kreće klavir prvo. Tu kreće klavir prvo, ide iz mraka sve. Ček samo da im dobro. Neko svetlo na ne treba nešto mnogo tu, ne znam čega se dešava, ali... Neće da se dešava mnogo, ide sve centar na tebe, da, bilo. Ja sam tu, dobro, okej, okay, ja sam tu sa... I onda kada krene okay. Refren, kad krene refren ide... Dobro. Dobro, i u Novom Sadu je bilo dobro, tako da to je to. Da, bilo je da, tako da je to. I ovo samo tražim Sara sama, top na nju i kreće da se otvara ceo bend, to je za... E. Znači ide samo klavir prvo. Pa dobro, sad nije samo klavir. Pa nije sam. Da vidim. Dobro, okej. Okay. To već sam počela ja da pevam, dobro, ne veze. Trebalo je nekad minut dva da smo sami, da probudi se naše ludilo, da koža ježi se i vatromet u glavi tako lako to se budilo. Od ljudi zveri da me braniš i volela sam kako čuvaš me, a sada mojom slabošću i ti se hraniš i odavno nema moga čovjeka od pre. Pitaš me šta se nama Opet, pićuka!
ćemo, šta ćemo? Iskidat ću. Iskidat, dule ću. Može. Tako je. Tu me zaboravlja se Ti sami da vratiš Mi se da probamo sreću Kaješ se čovek Sino znam ali neću Jer kad ostaviš me slomljen Da, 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 da
baš najviše, da li plašim te? Da vam priđeš mi gde niko nije bio pre i ljubiš me da je lepše, a onda pređeš najdalje. Ne verujem ja u tebe, staj, šta više znana, misli su ti negde daleko, ja se još nadam, ne tražim te ja. Oh.